Ćao! Danas sam rešila da malo pričamo o keratinu, to jest o brazilskom ispravljanju kose. Prvo, zato što ste mi tražile, stigle su mi dve poruke na mail, to je prvi put od kada sam youtuberka da mi stižu poruke na mail, tako da su obe bile vezane za keratin, za brazilsko ispravljanje. I često me, jel te pitaju devojke i ovako, i one koje dolaze kod mene u salon, stalno mi stižu pitanja u inbox na Facebooku, tako da sam rešila da vam ispričam apsolutno sve ono što ja znam. Reći ću vam samo da je ova moja kosa samo osušena fenom, apsolutno nisam koristila četku, nisam koristila peglu, sve sam ja to lepo snimila da vi vidite. Jedino što sam naravno oprala s šamponom koji inače koristim, stavila pakovanje, i to je to. To je cijela filozofija svega ovoga. Sve ono što stavljam na kosu, ostavit ću vam video o favoritima za kosu meseca marta, pa možete pogledati ako vas interesuje. A sada ću vam prvo pokazati kako ja sušim kosu, a kasnije ću vam malo pričati i odgovarati na sva ona pitanja koja ste mi najčešće postavljali. Ovo mi je četvrti put da radim sebi tretman keratinom. Prvih dva puta sam totalno bila nedisciplinovana. Prvo sam stavljala keratin, super mi je bila kosa, a onda sam posle par dana se ofarbala u brown, pa posle par dana sam se ofarbala u plavo, blajhala, tako da od keratina na kraju nije bilo ništa, nije bilo ništa čak ni od moje kose, jer sam imala često te momente da danas budem plava, sutra budem ljubičasta, prekosutra budem crvena, pa se onda opet vratim u plavo. Ali evo, sada sam rešila da budem najbolja od sve dece, tako da mi je ovo drugi put da stavim keratin za 7 mjeseci. I ja sam prezadovoljna. Zaista, vrlo retko se feniram. Baš kada želim recimo da imam volumen ili ako želim da stavim, da napravim neke lokne, tada se recimo feniram. Peglu izbegavam u širokom luku jer je keratin pre svega za oporavak kose, a samim tim kad je ona teža, dlaka popunjena, ona bude ravna, ispravi kosu, to traje nekih 3-4 meseca. Inače moja kosa kada se osuši, ona je samo pufne, nema je nigde, tu je negde, svud u vazduhu, samo nije gde treba, strašno je suva, kao što vidite čak se i ne blajiham više, tačno se vidi ta neka razlika.
kažem, strašno mi smeta i ovaj žut koren i sve ono radim što nikad nisam. I stavljam pakovanja, i negujem je, i ne sušim je fenom. Prosto rešila sam da mi konačno poraste jer sam godinama nosila kratku kosu, pa taman mi nekako poraste do neke dužine, ja se onda prefarbam, pa se onda izblejham, pa onda ne znam šta ću, pa onda koristim peglu i tako dalje, gluposti. Sve ono što drugima savjetujem da ne rade nikako, ja sam to sebi radila, obično to tako bude šta radim, ali evo, sada sam vrlo disciplinovana i stvarno sam zadovoljna i kako mi raste kosa i kojom brzinom raste i kako izgleda, s obzirom da je ovo samo osušena kosa i ništa drugo nisam radila, ovo je zaista divno i pod ruku je glatka, lepa, mekana, sjajna. Tako da, ja obožavam keratin i ne znam, mislim da sam zavisnik definitivno i da nikad neću prestati da ga koristim. Idemo na drugo pitanje. Kad je kosa obogaćena keratinom, ona je tad bukvalno zaštićena od pucanja, od habanja, samim tim dlaka deluje, nije deluje, nego jeste i čvršća i sjajna i ima tu punoću i naravno da kosa izgleda lepše. Uglavnom na svaka 3-4 mjeseca po potrebi. Mada ja mislim da nema potrebe da se radi nešto češće nego 2 puta godišnje, zato što trebalo bi da se sačeka kada je leto u pitanju, da se to radi posle mora. Jer ne mislim da nema potrebe da se radi tretman keratinom pa da se ide na more, s tim što će da vam bude svakako lakše da tamo sušite kosu i sve ostalo, ali će sigurno kraće trajati i slana voda i sunce i šamponi i mislim da se za tih 10 dana na moru kosa opere kao što neko pere 2 mjeseca recimo. Tako da mislim da to nema potrebe i mislim da je najbolje da se radi posle mora ili da se radi i da se radi posle zime kada se nose kape i kada je hladno i isto kada kosa puca i kada vreme utiče loše na kosu. Mislim da to nema potrebe da se radi ovaj tretman, nego eto, 2 puta godišnje, leto i proleće. I mislim da je to idealna kombinacija i mislim da je to super za kosu i mislim da je to taman kako treba. Da, posle urođenog keratina mogu da se rade nokte. Ja sam prvi put sebi radila keratin pre 2 godine. I baš sam se plašila, šta sad ako meni dođe da ubijem kosu ili hoću mi lokne ili šta već. I baš sam bila onako skeptična po tom pitanju, ali lokne definitivno mogu da se uradi presom i peglom. Ako navijate one crviće ili viklere, morate malo duže da držite i isto traju lokne. Nije možda, malo manje neki efekat kraći, ali bez problema, lokne kakve god poželite, kakve vam duša hoće. Ko ima mnogo oštećenu kosu, uglavnom preporučuje da se radi 3 tretmana. Kao prvi tretman deluje, ne znam, 50% na oštećene vlasi, drugi tretman nekih 70-80%, treći tretman već kao 100%. Mislim da to je baš nemoguće, mislim da svakako kosa treba da se šiša i da se neguje redovnim putem, ali da pomaže, pomaže je sigurno, ja sam za to živ primjer. Ja u životu nisam osušila kosu fenom i da mi mrda odavde negdje iz korena, da tu nije slepljeno i divan mi je osjećaj, pogotovo sada što mi je ovo u zadnjih, ja mislim, 6 godina najduža kosa koju imam. Tako da sam ja sad u fazonu da mi je kosa do ovde, a ne do ovde, ali nema veze. Nek se dete igra, radujem se šta ću. Kosa će svakako biti ravna. Ko ima ravnu kosu, kosa će mu biti, neće biti još ravnija, ali će svakako izgubiti malo na tom volumenu i punoći. I kao što rekao, sigurno će se brže mastiti, ali nema veze, sve za lepotu, tako da i tih par mjeseci, par nedelja, bože šta mi je danas, hvala Bogu, tu su šamponi za suvo pranje, tako da može sve da se izdrži. Na tržištu ih danas ima i previše, zaista ih ima dosta. Ja lično koristim Kadiveu,
i ja sam prezadovoljna sa njim, koristim ga već godinama i nisam čak ni imala potrebu, niti mi je palo na pamet da promenim neki drugi. Međutim, ima još drugih keratina koji su sigurno dobri, kažem, meni nije palo na pamet, tako da ne znam, nisam se ne raspitivala, baš iz tog razloga zašto bi menjala nešto što je dobro. Ali svakako morate dobro da se raspitate. Ako ništa drugo, idite na neki forum ili izguglajte keratin i onda vidite šta se priča po forumu, malo onako više istražite sve to da vidite ko je kako zadovoljan i naći ćete se sigurno već negde. Čula sam da je i Čoko dobar, ne znam kako se zove još neki, ali ja sam zaista zadovoljna sa ovim zato što je kosa i kada se ispere keratin, kosa je zaista lepa i stvarno deluje na oporavak kose. Nije sad ono kao stavila sam keratin, meni je kosa ravna, a posle par meseci kad se ispere, ona se vrati na isto. Ne, ja sam zaista prezadovoljna sa ovim keratinom, tako da vam ga od srca preporučujem. To bi bilo sve. Nadam se da sam vam bar malo pomogla i da sam vam bar malo odgovorila na neka vaša pitanja. Žurim, radim, sada sam trenutno u nekoj pauzi, pa tako ako malo bagujem, nemojte da se ljutite. Ako vam se svidao video, vi lajkujte. Lepo bi bilo i da prokomentarišete, da nešto predložite. Ako se niste prijavili na moj kanal, slobodno se prijavite, bit će mi drago. A mi se vidimo za par dana sa nekom novom pričom i sa nekim novim videom. I do tada vas puno, puno ljubim.